Dobar dan, nalazimo se u jednoj Lada Nivi 4x4. Danas ćemo objasniti čemu služe ove tri ručice. Ako se nekada nađete u ovakvom vozilu, a nikada niste vozili Lada Nivu, ovaj video će vam biti koristan. Za one koji je voze, oni vjerovatno ovo već znaju, tako da napominjem da je ovo prevashodno za one koji nisu imali dodira sa Ladom Nivom, a mogu nekada da se nađu i da je koriste. Znači, ova prva, to je klasičan menjač, petostepeni menjač, veoma dobar, klasično ide prva, druga, treća, četvrta, peta i rikverc, klasično odličan menjač, lako sve lepo ulazi, sve super radi. Najbolja mu je ta treća brzina koju ja najviše volim, koja izlači iz mrtvih. Veoma je jaka, snažna i obično je koristim kada sam na nekim većim usponima da me izvuče. Ova ovde ručica, imamo znači ove dve, jedna je ova manja i jedna je ova veća od ove dve. Ova je takozvana srednja kada računamo i menjač. Ovo vam je reduktor. Znači, ona u ovom položaju kada stoji, ovo je, da kažemo, u voznom stanju, kada je vozimo normalno, i to je, da kažemo, brži hod. Ona služi da se redukuje na sporiji hod. Sporiji hod, obično kada se nađete na nekom lošijem putu, kada ste na snegu, u blatu, na nekim seljačkim srpskim putevima, pošto je dobro poznato da su nam putevi po znacima navoda dobri, ova ručica meni obično služi da redukujem u sporiji hod, kao kada ste, na primjer, na traktoru pa prebacite u spori hod. Evo, to ovako izgleda. Znači, nju kada izbacimo, ona je sada u ovom položaju lera i kada bi se dodavali gas, auto bi stajao u mestu. Međutim, kada je prebacite gore, ona je sada u sporom hodu i možete idete po lošim putovima, po uzvišenjima, po nizbrdicama. Znači, gde god da se nađete da ste van asfalta, možete da prebacite ovo i možete, u zavisnosti od puta, možete lagano do četvrte brzine da idete bez problema. Ova druga ručica, ova poslednja, to je blokada diferencijala. Nju u principu ne bi trebali nikada da koristite, samo u slučajima kada se nalazite u nekom velikom, velikom, velikom problemu. Znači, gde ne možete da se izbavite, onda ovu ručicu povučete na nazad i onda ste blokirali diferencijal. Šta to znači? To znači da, konkretno sada pričamo o Lada Nivi, ona ima pogon na sva četiri točka, odnos između prednjih i zadnjih, znači pričamo o normalnom režimu kada je u brzom hodu, odnos je 2:1, što će reći da je na zadnjim točkovima 63,3333, a na prednjim 33,333. Znači, kada ovu ručicu povučete unazad, kada blokirate diferencijal, prenosi se na sve četiri točkove i onda je pogon između prednjih i zadnjih točkova 50:50. Znači, napominjem, ova ručica se koristi isključivo kada ste u nekom velikom problemu da nećete moći, da smatrate da nećete moći da se izvučete i tada je koristite, inače u principu ne bi trebali da je koristite. Eto, nadam se da sam vam objasnio i pojasnio šta znači ove dve ručice na menjaču Lada Nive. Hvala, pozdrav.